jednog graška i ne znam šta će sa njim. Meni uvek mora nešto da se desi. Šta mi je trebalo da natrapam na grašak? Samo me sekira. Umesto da šetkam, ja brinem šta ću s graškom. Mago, hajde da kuvamo grašak. Jedno zrno, ne znam vredi li truda. Jedno zrno, pa to ni pile da kljucne. Kome to zove? A, pile, hoćeš da kljucneš jedno zrno graška? Jao, divno. A kako izgleda grašak? O, stoj, stoj. Meni treba zrno graška. Sad ćemo da utvrdimo ko je najfiniji u ovoj šumi. Znate li onu princezu koju je grašak žuljao ispod seda v dušeka? Zato što je fina. E, mi ćemo to sada da isprobamo. Pa zrabar, otkud nam sedam dušeka? E, pa to i mene brine. Mora nešto da bude preko graška, pa da sednemo na to i da vidimo koga žulja, a koga ne. Pa da ja sam, dečo, mislio da je grašak za jelo. Ne, ovaj je za žuljanje i fino. E pa neću, mene onda ne zanima. Meda je mekan. Sedi na grašak, a mi ćemo tebi u krilo. Pa da vidimo, osjeća li neko grašak kroz medu? Pa ne mogu ja stalno da radim. Idem ja, dostanu. Evo ja sam već navikla da neko stoji i sedi na meni. Ja, odlično! Sedi, teto, ajde sedi. Ja, deko, sedi na kornjacu. Ajde. Teo, pa ništa. A mene žulja kornjac. Ja, to prvi put čujem. Ja da žuljam, ja. Ja ne vredi li da probam. Ja, znate, deto, ja kao pao mogu, mene će ne žuljati, barem ja sam fini. Ja, nevjerovatno, koliko glup. E, sad će da se vidi ko je fini. Čekaj, malo strpljenja. Šta je ovo? Pazi, neka zelena šumska bombonica. Ne probam. Što da ne? Pa da, nema graška. Ja, Medo, jesi li ti možda pojao grašak? Pa nisam primetio grašak. A da to nije ona zelena šumska bombonica? Ja, propala stvar, propala. Mene bi sigurno žuljao. Ma ja sam fina. Fina sam i bez graška, pa da. Uvek znam šta je red. A sad je red da se svima poželi laka noć.